Ručak ne računam kad je na brzinu. Pa ti što potrčkujem ne su moja braća. Čovek samo buve na brzinu bača. Mrzim to što ne je svaki dan nedelja. Zemlja Dembelija, to je moja zemlja. Nikad za budalu uvek posao ima. Ali ja se čuvam, nič me ne zanima. Legam na grbinu, uvi sve četiri, oko men brobinci, čele i leptiri. E, tamo ljudi kopam, puno celo polje. Kad gleda sa strane, čovek vidi bolje. Mrzim kad sam žeda na gunar daleko, mrzim što duboko iskopa ga neko, a mrzim i dalje da ove pesme zborim. Pa ću idem kod Oliveru da malo odmorim.